Poštovani dragi gledalci emisije Eko Šik, sa nama je danas Bata Prica. Pričamo o modi, o nekim davnim vremenima, odnosno počecima i Beogradskog Fashion Weeka, osnivanja i Batinih radova u modelingu, modnim agencijama i životu u Beču. Bato, zdravo. Reci mi, kako je došlo uopšte do toga da se baviš manekenstvom i da odeš za Beč? Pa ja sam otišao u Beč, poslali su me moji, pošto nisam se pokazao na pravnom fakultetu, pa su me poslali neki management fakultet. I jedno 2 semestra sam izgurao i onda sam shvatio da me to ne zanima. I negde u tom periodu baš bio sam u nekoj diskoteci, slučajno, inače nisam. Dobro. I devojka mi jedna prišla i pitala me da li sam ja maneken, model, ja sam rekao da nisam. Ona kaže, pa bi volao da budiš, ja kažem ne bi, da ti trebaju pare, ja kažem trebaju. I onda me ona nagovorila da svratim u agenciju i tako to je počelo. Agencija se zvala Next, nova je neka agencija, bili mladi ljudi. I vrlo brzo je to tako uzelo maha, da sam... Bio jedan od najboljih muških modela u Beču. Da. Najtraženijih, hoću da kažem. Pa jeste, imao sam čak jedan drugara, on je DJ bio, naš, Vlada, on mi je rekao da njegova mlađa sestra mu je kazala da devojčice skupljaju moje fotografije u školi. I mislim, oni su svi mislili već da sam ja Nemac, to je Australijanac, pošto sam radio skoro sve časopise, sportske kataloge i onda znam kad bi me Nemci blokirali, kad bi se pojavio u Nemačkoj, uvijek bi bilo veliko razočarenje kad shvatio da nisam Austrijanac. I da ne govoriš nemački jezik. A reci mi, čak i Milica Ilić, naša poznata manekenka koja je radila godinama za Chanel, za Pierre Balmain, za sve velike francuske modne kuće, ona je isto u to vreme bila u, ja mislim, i Irena Mišović i Milica Ilić. Ne, Milica je bila, mislim, čak pre mene, a Irena Mišović je došla, ja sam već sećam se bio tamo smo se upoznali na nekom poslu. Vrlo zabavan posao, znam da smo cijel dan se vozali po prateru i jeli one staklene pene i snimali. Cijel dan druženja, da. Koje su najlepše uspomene koje te vezuju za posao modela i za život u Beču, ako mogu tako da kažem? Mislim da su mi sve lepe uspomene. Znaš da čovjek, pazi, prvo mlad si, okružen si mladim ljudima, radiš posao koji zna da bude zabavan, neka zna i da bude malo naporan, ali za velike pare u svakom slučaju. Dosta putuješ, okružen si uglavnom lepim ženama, svi su prema tebi lepim ljudima. Prepoznaju te na ulici. Tako je, svi... U klubovima, kafejima. Prosto da poželiš da traje večno. A reci mi, da li je taj posao kojim si se bavio, da li je to podrazumevalo da i kada privatno izlaziš privatne neke partije, u restorane i sve, da li si vodio računa o garderobi? Uopšte, šta za tebe moda predstavlja? Da li je za tebe, po tvojom mišljenju, moda nešto što je sastavni deo života ili je samo nešto frivolno što postoji? Ne, ja mislim da je to kako se čovjek oblači uvijek neki statement, što bi rekli Srbi. Da li u nekom smislu da pratiš modu i da ti je moda bitna ili da nije, ali u svakom slučaju nešto govori. I mislim, to je prosto neizbežno. A ja sam, koliko se sjećam tada, znaš, kad si u tom svetu garderobe ima puno i znam da ovo što nije bio problem imati neke dizajnirane komade odeće. Čak su nam na početku plaćali i u kešu i u odeći i možeš se dogovoriš ako hoćeš, imaš popust. Tako da nisam ja previše obrćao pažnje na to, ali znaš kako, kad sve mladi zgodni ljudi, njima treba i jedan dobar pis.
da bi izgledali zanimljivo. Naravno. Ne treba ti sad, ne znam A šta, ostalo nismo drugo mi je nosili stil. odela i... A ostalo drugo je stil koji je u stvari tako je. koji je uvek važniji nego sama moda. Znaš šta sam te još da te pitam? Ja se sećam 90-ih godina Nenad Radujević i Neša Klik, poznat svima, i ti ste bili veliki prijatelji i... Tako je. Ja sam na neki način, moram, izvinim što te prekidam, kum ovog Klika, zato što je, on je došao na ideju da otvori agenciju družeći se sa mnom. Tako što sam i ja slao fotografije, pa je on skupljao moje kako sam radio i onda je rešio da otvori agenciju i sećam se prve 3 devojke kako su bile Marija, Mira i kako se beše treća zvala? Nema veze. Uglavnom sve to rezultiralo time da je Nenad ubrzo i napravio prvu nedelju mode u Beogradu, po čemu je i beogradska moda najpoznatija. Beogradski Fashion Week. Jeste. Ja sad ne bih znao da ti kažem mnogo o tome, jer ja nisam učestvovao previše u tome. Da, ti si bio taj deo vezan za agenciju, da, kada sam se bavio modelinga, da. Da, ja sam samo par puta radio u Beogradu kao model i to na nagovor nekih već kolega, fotografa ili što. Ne zbog toga što prosto, nego nekako imao sam dosta posla u inostranstvu, nisam imao potrebe ovdje da radim, a i nisam želao da stavljam u prvi plan moju modeling da, ti si imao tu sreću. Pošto sam počeo da radim, ja sam se vrlo brzo zainteresovao za fotografiju, pa sam onda počeo studirati i onda sam počeo da radim. Tako da sam mene upoznali, u stvari, prvo kao fotografa ovdje. Nisu me čak nikad ni upoznali kao manekena, pošto ja nisam... Radio sam po Auxiliary Review i radio sam, recimo, za neki viski i tako nešto. Da, ti si imao tu sreću da počneš u inostranstvu, a uglavnom naši modeli, pogotovo muški modeli, počinju ovde i onda žarko žele da ih pozove neka strana agencija da odu do Milana, Beča, do neke svetske metropole i prestonice mode i nastave svoju karijeru. Tako je. Ja sam, sećam se, danas je bilo jako malo. To prvi put, recimo, kad sam bio u Parizu na revijama, sad da te ne slažem da li je bilo 87. ili 8. godina, jedan je bio dečko koga sam upoznao. I sad se to vjerojatno promenilo. Da, sada paralelno postoji ta neka, da kažem, postoji balans između muških i ženskih modela, podjednako su zastupljeni na modnom tržištu u agencijama, međutim, to 80-ih, 90-ih nije bio slučaj, čak i 90-ih koje su dale neki onako zenit kada je moda u pitanju i modeling, kada su nastale sve čuvene manekenke poput Naomi Campbell, Linde, Cindy Crawford, Jasmine Gauri. Međutim, tada još uvek one su bile super plaćene i one su dostizale njihovi honorari astronomske cifre i po 100.000 za maraka u to vreme za jednu reviju. Međutim, muškarci nikada nisu bili toliko plaćeni. Nisu. Desio se taj neka mala promjena. Mislim, ja se sećam, recimo, Cindy Crawford dok je radila ove Vencel kataloge. Radio sam i ja po Portugalu, to su oni nemački katalozi. Da, sećam se. Ona je to godinama radila dok nije postala odjednom top model. Oni su sve zahvaljujući Versace, on je napravio da. Tako je, ali najviše zahvaljujući tim poznatim fotografima koji su postali zvezde. Ako sećaš Avedon, Maze... Tako je, Bruce Weber koji je... On je najviše doprineo ovim muškim modelima. Da, kada je napravio onaj nude katalog. Sećam se taj Werner iz Beča, moj drugar koji je imao slike, ja mislim još uvijek neke, on je uvijek iza mene bio. On je završio na tom katalogu, jednom je postao zvezda. Čak su i Stallone i Brigitte Nielsen bili u njegovom tom čuvenom katalogu. A reci mi, koliko je ovaj modeling, znači, u tebi pobudio želju da se baviš sam fotografijom i da... Pa znaš šta, ako si iole kreativan, ko što sam ja znao da jesam uvek, mislim, sad se bavim slikarstvom već 20 godina i više, sasvim je normalno da se zainteresuješ kad si u tom procesu stalno i onda gledaš i gledanjem se najbolje uči, viš kako ljudi rade i to. Tako da ja već kad sam upisao fakultet, ja sam u Londonu studirao fotografiju, ja sam već dosta o tome znao. I tako da
nije bilo teško kad sam došao u Beograd, nije mi bilo teško da počnem da radim i da... Ja sam, eto, uvijek imao ideju da treba da živim u Srbiji i da mi je tu mesto i jedino moram da kažem da je fotografija doprinela da sada postane slikar iz razloga što kad je krenuo naš onaj veliki advertising i kad je krenuo, nažalost, ono digitalno doba, fotografi su izgubili, nažalost, svoje mesto i u svakom smislu. Da, mogu da ti kažem da ja sam žalim, pošto sam ja počeo da se bavim modom u vreme kada nisu postojali ovi cifrovi elektronski aparati, fotoaparati, dok je još uvek postojao Hasselblad, dok je se razvijao film i nikada neću zaboraviti te trenutke kada snimimo modele i onda ja čekam da fotograf razvije to, da sutra mi pokaže, da, jer nisi ti mogao, sad ti odmah na ekranu vidiš šta je sliko. Ali to neko iščekivanje, to je u stvari bila neka čar koja mislim da se nikada neće ponoviti i samim tim smatram onako sa malo nostalgije da je taj deo posla što se tiče mode izgubio svoju draž. U produkcijskom smislu, znaš, to je bio ozbiljan posao, ti sada nemaš troškove, recimo, uopšte. Da, sad je sve mnogo... Samo puniš bateriju i... Ritam života se promenio i samim tim promenilo se sve, ali nadam se da... Sada, recimo, slikaju naslovne strane urednici Voga i to telefona. Da. Ali dobro, to je nažalost tako i ja sam verovatno i zbog toga napravio tu tranziciju, ali ne samo zbog toga, nego prosto sam osjetio potrebu da nekako, pošto sam već bio u godinama, da nekako da pobegnem iz cele te gungule i daš kad si stalno okružen ljudima. Da, i da u miru u svom ateljeu sediš i slikaš svoje slike. Bato, hvala ti najlepše i vidimo se nekom prvom modnom prilikom u Beogradu. Hvala i tebi. Poštovani gledaoci emisije Eko Šik, danas smo u gostima kod gospodina Miše Relića, koji je vlasnik restorana Enso, jednog od 5 fine dining restorana sa preporukom Michelin. Koliko fine dining restoran traži i određeno ponašanje, odnosno etiket, bonton, kada se biva u takvom restoranu? Vidite, uvek imate i takve goste koji znaju što je bonton, koji znaju kako se ponašaju, uvek imate neprijatne ljude, to se dogodi, uvek imate nekog ko pravi neki problem, uvek imate neki koji su opušteni ili preopušteni, to je, restoran je živo biće. Naravno da... Ne možemo, mislim, ja se trudim da naši konobari znaju perfektno meni, da znaju sve, da mi ispričaju vinima što treba da znaju, da upare što treba da se upari, da budu maksimalno mirni, fini i tako dalje, ali naravno da mnogo zavisi od toga kako se ponaša gost. A koliko se, verovatno, ja znam i porodicu vašu i sve, tako da poznajete odlično i etiket i bonton, koliko se to promenilo, isto kao što se i moda menja i pravi neka pravila u modi. Nekada je bilo neshvatljivo da večernja haljina se ponese bez čarapa, sada je to onako modni trend. Tako se isto menja i uopšte etiket što se tiče restorana, ponašanja u restoranu. Pa nema više nikakvih pravila. Da, nema više pravila. Pije se konjak sa ledom, kako da kažem, sad je sve dozvoljeno i sve može. Neki ljudi smatraju da je okej doći ovde i u šorcu i u patikama i tako dalje i tako dalje. Mi u situaciji gde, pogotovo sad posle korone, da nismo mogli da biramo više, jednostavno prihvatamo i te ljude u restoranu, smo shvatili da je to trend u svetu, svuda to postalo. Nekad u nekim restoranima ste mogli bez kravate dođe. Naravno. Danas ulazite u svaki restoran bez kravate. Ja se sećam, pa čak i u Mađarskoj Gudel, čuveni restoran, nije moglo da se... Oni na garderobi imaju... Mislim da su se granice pomerile, mislim da se gleda samo... Isto kao što se u pozorište ide i u farmerkama i patikama, nekada je podrazumevalo. Gleda samo novac. Ali ja mislim da bi trebalo... Vi ste rekli malo pre, ništa se neće promeniti ako neki restoran dobije Michelin zvezdicu. Ne. U smislu, ukoliko je dobar restoran, kvalitet je bio i ostaje isti. Da, ali će restoran koji dobije Michelin zvezdicu, taj restoran će doći ljudi koji nikad ne bi ušli u fine dining restoran, ali će doći
da bi se slikali, da bi bili viđeni u one star Michelin restoranu u Beogradu. Ali ja bih zaista onda se trudio i da te koji dolaze upravo iz tih razloga naučio i kako da dođu i kako da se ponašaju. Naravno da ćemo mi dati svoj maksimum. Da, ne, nego samim tim se proširuje publika. Da. Ali pitanje je koliko će se proširivati publika u pravom smeru. Ajmo ovako da gledamo. Ja se trudim da držim cene tako da moji prijatelji mogu dođu u moj restoran. Ja sam neka srednja i viša klasa po primanjima, znači nisam daleko od toga da smo i sa neki tu ljudi ne znam kako novcu, jel? Tako da se trudim da moje cene budu koliko god je moguće prihvatljive mojim prijateljima. Kad dođe Michelin zvezdica, naravno da će cene ići gore, jer će potražnja za restoranom biti dramatično veća i da ćeš ti početi praviš sve više da uložeš u stvari u restoranu i naravno da će cenovnik morati da raste. Da li će onda moći da dođe moji prijatelji? Možda za rođendan, možda za tako nešto. Danas oni mogu da dođu kad god žele u moj restoran. Tako da se plašim da ću doći do situacije, kad i ako dobijemo tu Michelin zvezdicu, plašim da ćemo doći do situaciju da će neki potpuno novi, drugi ljudi koji imaju novca pa mogu to sebi da priušte, će početi dolaziti. Dobro, ali ti ljudi će morati da poštuju isto neka pravila. To se podrazumeva da jedna je mala edukacija uvek. Samim tim, ako se zauzme stav u samom startu, oni će poštovati. Naravno. Uvek postoje neki zanimljivosti što se tiče samog etiketa i koji se, kako smo i rekli, menja i sve. Ranije je važilo pravilo za fine dining, neki od meni u stvari restoran uvek da kada se meni čita da se ne podiže nikada, da uvek donji deo menija ostane na stolu, ali samim tim menja se dizajn menija, neki restorani... Mislim, mi sad imamo digitalni menij. Ili ako je samo list hartije koji je, ne znam... Pa imate list hartije samo oštampan onako... Da, koji zaista onako prestižni restorani rade, to imaju, znači, kako onda... Iskreno rečeno, ja sam došao na ideju digitalnog menija jer sam u nekoliko restorana, u Francuskoj fine dining restorana i u jednom restoranu u Beogradu imao situaciju da mi dođe konobar i da mi saopšti 6, 7, 8 jela i da tih 6, 7, 8 jela mi izdeklamuje šta sve ima u tom jelu. Kad on to završi, ja bukvalno nemam pojma što ne je rekao. Znači, gledam ga kao tele, nemam pojma. I onda sam shvatio da moram da imam, napravio sam svoj program, svoj meni, tako da dobijete Lenovo tablet, vi ga otvorite, pogledate jelo, kliknete ovo, pojavi se slika, pojave se alergeni, pojavi se detaljan opis kako se to jelo napravilo, šta tu sve ima, nema i tako dalje. I onda se ljudi nekako opuste, shvate da to baš i nije tako strašno. Ovako, u fine dining restoranu kad dođete i kad vam se pojavi neki konobar, ispričam tu sam neke bajke, neki 378 ukusa, gost se iseče, presjeda mu jelo, ne zna šta će da dobije na tom jelu. Postojali su svojevremeno restorani, da kažemo fine dining, odnosno meni restorani gde je postojao muški i ženski meni. U ženskom meniju nisu pisale cene da se dame ne bi snebivale da naruče neko jelo. Da, to je... Tako da, tek to bi ih, mislim, uplašilo. Pa ja bih volao da mi dođemo u fazu, a to će nam zvezdica, ako se dogodi ovo moguće, ja bih volao da mi dođemo u fazu da možemo na 3 meseca da menjamo meni i da uvek bude tasty meni. Da napravimo, ne znam, 8 ili 10 gangova tasty meni i da kad dođeš u Enso, pojedeš samo tasty meni. Mi u ovom trenutku imamo opciju da imate 10 predjela, 10 glavnih jela i čini mi se 4 slatka, 4 dezerta. Imamo tasty meni od 5, 7 i od 10 gangova. Čak smo, posle korone, da bi popularizovali tasty menije, uveli da gost može da izabere svoj tasty meni. Aha, sam da napravi. Kad sam to smislio, šef je teo da me ubije bukvalno. Mogu misliti koliko je to njegov užas. Može da se dogodi pakao u kuhinji, ali nam je to zaista podiglo broj tasty menija koje smo... Jer smo premali situaciju, mi imamo neki tasty menije, imamo više jela nego što je u tasty meniju. I onda jedan gost dođe i kaže, da li biste mogli umjesto ovog jela mi staviti ovo jelo? Onda konobar ide, žrtvuje se konobar i pokušava da preživi odlazak kod šefa, da ga pita da li može u tasty meniju da stavi, ne znam, oradu umjesto jage ili umjesto jagnjetine biftek ili šta god. I onda sam shvatio da je bolje da ja u startu otvorim tu opciju i onda sam otvorio Pandorinu kutiju. Ja se iskreno nadam... Pa nije se baš složio. Ali dobro, pristave. Ali svesni situacije kakve su bili posle COVID-a... Da, ja se izvinjam. Svesni situacije koje su bila posle COVID-a znao je da moramo da podiramo pazare, da moramo da se vratimo kredite koje smo uzimali da bi izgurali u celoj situaciji. Tako da je to sada i dalje praksa kod nas, a ja se nadam da te zvezdice moći dođemo u situaciju da imamo 2 tasty menija i možda par jela sa strane koje su, ne znam,
naša najpoznatije jela koje ćemo držati na meniju. I još recimo jedna onako interesantna, jedan interesantan podatak. Poznavaoci etiketa i oni koji kreiraju novi taj neki Bonton, pošto i on s promenama i svemu, nalažu da se ne govori više prijatno, jer to ih asocira da nekog direktno upućuješ da ima prijatno varenje ili sve i oni preporučuju da se kaže enjoy your meal, uživajte. Ne enjoy meal, samo enjoy, uživajte. Znate šta, toliko tih novih da ja to više ne mogu da podnesem. Ja se stvarno trudim da budem pristojan, da se ponašam u skladu sa nekim porodičnim manirima koje sam nasledio, ali stvarno je postalo nemoguće. Znate, mi imamo situaciju da nam dođe, da nas žena zove po 5 puta za jednu rezervaciju. I 5 puta naglašava da ona ne jede gluten. I mi sada od 30 ljudi samo za nju pravimo poseban test meni jer ona ne jede gluten. I ona sedne za sto i pojede 2 korpice hleba. Zato što imamo naš hleb. Pre toga 5 puta zvala ženu, 5 puta je zvala koleginicu koja radi rezervacije. Naravno da je konobar 16 puta rekla da ona ne jede gluten. I naravno da su pripremili potpuno specifičan meni za nju i onda žena pojede 2 korpice sa hlebom. Vidite, to su situacije kad zaista poželite nekoga da zapalite. Ne znam što drugo da uradite. To isto, u svakoj profesiji isto kao... Onda sam imao čoveka, odmah posle COVID-a sam ja radio kao konobar, nismo imali osoblje, imali smo samo 2 konobara, ja sam bio 3. konobar. Imao sam čoveka koji je digao frku kako je alergičan, ubite me sad, na primjer na maslinovo ulje. I on smije da jede samo ne znam koje ulje. Ja odem u kuhinju, jer imamo neki novi tiganj, imamo, ajde vadi novi tiganj, jer može ovako. Znači sad hoćemo da izađemo, radi testi meni od 7 ili 10 gangova uzeo čovek i sad je čitava frka nastala u kuhinji, da smo ovde stavili, čekaj, ovde imam šalf putar, ovde može, ovde možda ima, jao, nemoj to jelo. Znači čitava panika je ispala u kuhinji. Da bi se na kraju ispostavilo da nije čak ni tolerantan, nego je on zaključio da je samo to ulje, ne znam, zdravo, ovo ozište valja i on je našao za shodno da iscima nas 10 ovde, da se poubijamo, da mu izbacimo taj testi meni jer je bila kriza i naravno smo učinili i više nego što smo trebali za goste u toj situaciji. Čoveku ništa ne fali. A da ne pričamo o celijakliji i toj priči. Ljudi ne znaju šta je celijaklija, jer meni kad kaže neko da ima celijakliju, ja tog trenutka moram da mu kažem ja ne mogu da se primim u restoran. Dakle, kad imate celijakliju, ne možete koristiti ništa što je bilo u dodiru sa, jel? Jer sve to može bude kontaminirano. I onda ne mogu da primim tu rezervaciju. A onda se opet dogodi situacija da pojede veknu hleba zato što je to pohleb, jer je upravo izašao s perišice. Tako da to je sve moda i taj novi bonton i sve to što se događa je nešto čime se ja baš i ne snalazi najbolje, moram priznati. Tijana još manje. I mi se trudimo da u tim situacijama se onako sklonimo da ne bi bilo krvoprolića. Da li su restauratori smislili to da nije po bontonu da se čuje zvuk kada se nazdravlja, da se dodirnu čaše da ne bi dolazilo do oštećenja skupog inventara, skupih čaša? Kažem vam, svašta nešto se događa i svašta nešto postala moda. Mi sad kad pravimo meni, treba da imamo jedan normalan meni, sa mesom i tako dalje, jedan treba bude vegetarijanski, jedan treba bude veganski, jedan treba bude peskatarijanski i šta još ima više? Vegetarijanski, ja sam sve naveo, jel? A onda idemo bez glutena meni, šta imam 6 različite menija da bi zadovoljio sve. I onda su ljudi, to je meni najneverovatnije. Znači onda ljudi koji, na primjer, imaju takve neke probleme i mi ne možemo da im izađu u susret jer konkretno taj meni je takav i mi sad tu ne možemo promenimo ceo meni samo zbog jedne osobe, jel? Pa to je uvređenost, ta nervoza, ja to ne razumem. Dođeš u fine dining restoran, nisi mi rekla unapred da ne možeš da jedeš ništa sa mlekom, da ne možeš puter, ne možeš ovo, ne možeš ono. I sad očekuješ da će šef u fine dining restoranu gde svaka tačkica treba uvijek da bude na istom mjestu, gde oni provedu ozbiljno vreme za svaki tanjir koji se izbacuje. Gde šef za tebe sada na licu mjesta da izmisli posebno jelo, naravno, posebnom tiganju, zato što si ti smislila da ne jedeš puter ili mleko i tako dalje. I sad bi mene Tijana ubila što ovo izgovaram, a šef bi me vjerojatno gađao nožem, ali ja to moram da kažem, pošto pričamo ovako prijateljski razgovor, pa stvarno ljudi, saberite se.
Koji je najljepši deo ove profesije, u stvari, verovatno kada se radi novi meni, kada dolaze nova jela, a verovatno i samo onaj moment kada se vidi kako će to jelo izgledati, kada se uradi, osim proba da je ukusno, kako izgleda. Najljepši deo za mene i privilegija je činjenica da mogu svaki dan da jedem lesu. To je najljepši deo. E sad, kad pravimo jela, tu ima i ovakvih i onakih situacija. Znači, ima situacija kad probam nešto fascinantno, kad probam nešto potpuno drugačije što nikad nisam probao, što moji nepsa nisu osetila. I onda je to fascinacija, onda je to narodno oduševljenje. To je kao kad pravite pesmu. Ja sam bivši muzičar, pa mogu i tako da pričam. Kad si u studiju, kad komponuješ, ima dana kad ide, pa taj dan kad ide, ti si najsrećniji na svetu, izlazi neka pesma, piše se neki tekst, nešto se događa. Isto tako i sa jelom. Ali onda dođe period, na primjer, mi smo sada sa ovim letnjim menijem, prošlim menijem, zakasnili 20 nešto dana jer je šef bio potpuno bez inspiracije, nisu mu se uklapala ukusi koje on smislio, to je bilo, mislim da je napravio 60 jela da bi na kraju izbacili istina, da bi mi na kraju izbacili 10 jela. Dobro, to je sve kreativne profesije upravo, to je tipično, ja znam po sebi. I onda dolazi taj rizični dan kad se slika meni. Da. A to je jako teška situacija. Onda svi, fotograf mora da bude u elementu, šef mora da... Onda se trudimo svi da ne postojimo. Znači, svi smo duhovi koji šetamo. Fotograf je vrlo mir, imamo fantastičnog fotografa koga nećemo nikad zameniti, koji je vrlo staložen, miran i onda dajemo šefu, pošto šef nervozan hoće da pobije pola kuhinja, a u stvari svi su nervozni. I onda se mi trudimo da budemo mirni sa strane i da sačekamo da vidimo šta su to konačno izbacili, da isprobamo to sve i tako da. Tako da to je ovako dan koji priča napet u svakom fine dining restoranu, verovatno. Dobro, ali to i jeste čar i lepota, da kažem, i profesije. Novi tasting meni je nešto najljepše što možete u restoranu. Zato kažem, ja bih zaista voleo da dođemo u situaciju, u mogućnost da na 3 meseca zaista pratimo godišnja doba i da na tanjiru uvek imate baš nešto što je trenutno sveže namirnice. Jeste. To je najlepše. To je zaista najlepše. E sad, mi trenutno imamo dva menija. Jedan je proletno-letnji, a drugi je jesen-zima. Pokušat ćemo da ubacimo treći, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. A da li se oslanjate i na neku tradiciju kao inspiraciju, odnosno da li imate i u tradicionalnoj našoj kuhinji neka jela koje vučete? Ja mislim da ne postoji ništa što nismo probali. Znači od pihtija do preko sarmi, ja sam sad napravio neki mleču kadajfu, pa je onda to šef naravno napravio bolje od mene, ali ja sam to kao nešto isprobavao kod kuće za Dušicu i Tijanu. I pa je to dobro ispalo, pa smo onda doneli njemu, pa je onda od toga napravio celo jelo. Mi zaista eksperimentišemo i ja kod kuće, a on u kuhinji, mislim, kad nemaju posla, onda šta rade, onda isprobavaju. Imamo super situaciju, imamo meksikansku kuvaricu, meksičku kuvaricu koja je došla da radi kod nas pre tipa godinu dana. I ona nam je jako interesantna i sad ubacuje neka potpuno drugačije ukuse, neke potpuno drugačije tonove u kuhinju i nadam se će ovaj novi meni da bude još jedno njeno jelo novo. Divno, očekujemo taj novi meni, pre svega očekujemo tu lepu vest bez zvezde Michelin. Hvala najlepše i vidimo se na proslavi zvezde Michelin. To sigurno, to će biti jaka proslava. Hvala Mišo. Hvala puno.